i Mateuša Moravijeckog poljskog premijera, i Anžeja Babiša češkog premijera i Viktora Orbana mađarskog premijera. Bilo je veoma važno i vrlo interesantno slušati, ali i slovenačkog premijera Janeza Janšu i bugarskog premijera Bojka Borisova. Naravno, korektno je govorio gospodin Plenković. Dakle, ono što smo mogli danas da vidimo, to je pre svega jedan drugačiji odnos prema Srbiji, naročito zemalja koje sam pomenuo. Anžej Babiš kao, ne samo kao jedan od najvećih finansijskih stručnjaka Evrope, već i kao premijer jedne od najuspešnijih zemalja Evropske unije Češke, je predložio da Srbija brzo zajedno sa Hrvatskom, Rumunijom i Bugarskom bude primljena u Schengen za ono što bi de facto značilo za naše građane, za našu privredu, bez ograničenja promet prekogranični, dakle, što ne moram da govorim koliko bi smo zaradili, koliko bi zaradila naša ekonomija, ali koliko bi se olakšao život svim našim građanima. Sa druge strane, videli ste koliko, sa koliko poštovanja je premijer Orban govorio o Srbiji, govorio o važnosti prijema Srbije u Evropsku uniju i zbog bezbednostnog aspekta. On je izneo po prvi put tu ideju govoreći da Evropa zaostaje jer nema svoje vojsko, a svi važni, sva važna tehnološka dostignuća u stvari se vezuju za veliki napredak vojne industrije, dakle. I videli ste Mateuša Moravijeckog koji se oštro suprotstavio Niku Govengu po pitanju vladavine prava i svega drugog, govoreći pa čekajte, kada vi batinate i hapsite 300 ljudi, onda je to demokratija, kada neki drugi ljudi uhapse mnogo manje i ne prebijaju nekoga na takav način, onda je to diktatura. Bilo je vrlo zanimljivih stvari, ali očigledno da se rađaju nova viđenja, drugačije viđenja situacije u Evropi. I naravno, kao predstavnik jedne relativno male zemlje, bio sam prilično uzdržan po svim tim pitanjima, ali pažljivo slušao i učio od svih drugih i ukazao, naravno, na određena licemerna rešenja, na određene dvostruke aršine, razume se očekujući poštovanje Evropske unije koje mi pokazujemo prema njoj, uz želju da budemo deo Evropske unije i to što je moguće pre. Ono što je, mislim da ste mnogo toga i između redova mogli da pročitate i da vidite na osnovu danas nije bilo. Prisustvovao sam bezbrojnim panelima, nekada je to dobijanje medijskog prostora, nekada je to gubljenje vremena u pravom smislu reči, i ovo je bilo sve samo ne to. Ovde je moglo mnogo toga da se čuje, mnogo toga da se vidi i, ako smijem to da kažem, još mnogo toga da se oseti. I drago mi je što je Bojko Borisov govorio apsolutno iskreno, jer kada sam ja na početku pandemije rekao ono što je on danas rekao, cela Evropa mi je skočila za vrat, a danas, kao što vidite, Bojko Borisov govori to isto. Imali smo dobre razgovore i sa slovenačkim predsjednikom Borutom Pakurom i sa slovenačkim premijerom Janezom Janšom, gledali da rešavamo određene probleme, mislim da smo ih rešili i nastavljamo da rešavamo i verujem da smo dobro govorili i razgovarali o budućnosti celog regiona i važno je da Sloveniju po tom pitanju imamo koliko god je moguće za saveznika i obrnuto. A što se tiče razgovora sa Angelom Merkel, ne moram da govorim o značaju tog razgovora, dugo nismo imali takav razgovor jedan na jedan, bilo, kad kažem dugo, nekoliko meseci, telefonski ili lični. Razgovarali smo pre svega o Kosovu i Metohiji, o putu Srbije ka Evropskoj uniji. Imali smo odličan razgovor, zahvalan sam nemačkoj kancelarki, ona je stvari onako svela na najpametniji način, na vrlo racionalan nivo, i ja sam joj zahvalan na tome, zahvalan na pomoći i podršci koju Srbiji pruža. I oboje smo bili veoma zadovoljni i konstatovali to i važnost, konstatovali koliki je značaj sporazuma. Ja sam mislio da ona čak i ne zna za taj sporazum, da budem iskren, ali smo zajednički konstatovali značaj sporazuma koji sam kao predsednik Srbije potpisao sa Altmajerom, dakle ministrom privrede i energetike Nemačke. I da, naučio sam od nje, rekla mi je posle one, i danas to ponovila posle onog iz Pariza konferencije koju smo imali zajedno i sa Hotijem i sa svima, da bez obzira na iskustvo, da je vreme, kako stičem sve više iskustva, da pokazujem nešto manje emocije. Šta da radim? Potrudit ću se i pokušat ću da je poslušam. U svakom slučaju, ohrabrila me i pred putu Vašington i pred putu Brisel, i sada nekako, rekao bih, i sa svom energijom koju imam od našeg naroda i od naših ljudi i uz ovako dobro obavljen razgovor, čini mi se da nekako
punijim rukama, čvrstijim stavom i s većom energijom još putujem na ta dva važna mesta da pokušamo da postignemo dobre stvari za Srbiju. Sastali ste se potom u četiri oka i sa Miroslavom Lajčakom. Kako je protekao razgovor? Pa dobro, razgovarali smo o tome. Pa ne ide dijalog uvek lako, imate probleme, imate sve, ali smo otvoreno razgovarali, to je najvažnije. Iskreno, otvoreno, bez rukavica. Ja sam rekao šta su naši ciljevi, šta je postignuto Briselskim sporazumom, o čemu mora se razgovara. To je zajednica srpskih opština. Veoma poštujem to što gospodin Lajčak uvijek govori o normalizaciji odnosa, dakle, o normalizaciji odnosa, jer ta normalizacija odnosa je nešto drugačije od onoga o čemu govori Priština i što govore neki drugi, dakle, ima drugačije i pravno i političko značenje, ali smo govorili o, naravno, neophodnosti postizanja kompromisnog rešenja u budućnosti, kako da do toga dođemo, kako da se borimo za to, kako da dobijemo najviše što možemo, kako da Srbiju uvedemo u Evropsku uniju, i kako da obezbedimo da naši građani budu mnogo bogatiji i mnogo uspešniji nego danas. I sve vreme govorite o toj ekonomiji, kao što ste videli i danas. Danas na forumu se govorilo o onim naprednim ekonomijama evropskim koje će pasti za oko 10%, ovim iz centralne Evrope za oko 6% ove godine. Ja sam mogao da se pohvalim da ćemo mi verovatno biti najbolja ekonomija ove godine u Evropi sa najboljom stopom rasta, odnosno negde oko nule, što je, video sam i sinoć na večeri, iznenadilo i zaprepastilo. I u pozitivnom smislu verujem jer su prijatelji naši mnogi od onih sa kojima smo razgovarali, ali sve na kraju dođe na ekonomiju. I sve na kraju što radite u politici svede se na ekonomiju i svede se na to možete li da obezbedite više direktnih investicija, možete li da obezbedite bolji život građanima. Ja mislim da po tom pitanju smo zaista na dobrom putu. Gospodine predsjedniče, RTS Vladimir Banić. Imamo danas situaciju da se na panelu pored Belorusije, koji je učesnik, pominje poslije vas, vašim odgovorima Srbija u dva puta, dakle kod Orbana i kod Babiša, dakle o pozitivnim signalima koji su upućeni prema Srbiji. Imamo iznenadno učešće Lajčaka i ceo panel koji njemu dato 45 minuta ovde. Imamo i taj iznenadni za nas novinare poziv Angela Merkel. Da li to liči na neki sprint i da li to slučajno možete da objasnite? Ne, Vladimir, sa Angelom Merkel sam ja pre nekoliko dana tražio razgovor, dakle, na moj zahtev je, i to mi je drugi put da je na moj zahtev razgovor ili susret. Ja to retko koristim i nemačka kancelarka mi to ponekad čak i zameri, kaže, ne znam zašto mene pozoveš češće, uvijek sam spremna da razgovaram o svim važnim pitanjima. Naravno, ja neću ni da je mučim i maltretiram, znam da ima mnogo važnija posla i brine o najvećoj evropskoj zemlji po broju stanovnika, a sa druge strane mora brine o cijeloj Evropi. Znam šta je sve na tapetu. Nekako mnogo tih stvari da bi bilo slučajno. Pa nije slučajno, naravno, sve se tiče Vašingtona i Brisela. Nije slučajno. I razgovara se i da ste mogli da prisustvujete sinoćnoj večeri, o čemu ja nemam pravo da govorim, naravno, ali kao i današnjem panelu, za koji zaista mislim da bi jedan od najzanimljivijih, zaista jedan od najzanimljivijih kojima sam nikada prisustvovao. Dakle, po prvi put sam čuo i neke nove ideje o tome kako treba da izgleda region, o tome kako treba da izgleda Evropa sutra. I video sam i čuo sam to od ljudi za koje znam da nemaju strah da to iznesu. Svi ovi ljudi, dakle, vi imate jednu Poljsku na koju ćemo morati sve više da se oslanjamo na našem evropskom putu, koja postaje sve moćnija, koja de facto zajedno sa Višegradskom četvorkom postaje druga Nemačka. Dakle, Nemačka, Višegradska četvorka i Francuska. Dakle, postaju sve snažniji, imate 40 miliona stanovnika kao jedna zemlja, pa kad dodate 10 miliona mađarskih, pa čeških, 10-11, pa slovačkih, 5 ili 6, dakle, onda vidite o kolikoj sili pričate. I to brzo rastućim ekonomijama. Brzo rastućim ekonomijama. Ali ljudima koji se i politički pozicioniraju na svoj način. I postaju sve jači. I sinoć sam po prvi put slušao i neke druge ideje koje se tiču čitavog regiona, dakle, ne samo odnosa Beograda i Prištine, već i situacije u Bosni i Hercegovini, situacije u drugim delovima našeg regiona, tako da očigledno je da mnoge zemlje, mnogi ljudi smatraju da je vreme za različite vrste promene u Evropi, da je pandemija COVID-19 ubrzala te promene, a da mi moramo da gledamo kako da se u svemu tome dobro pronađemo. Zato što mi ne možemo da budemo jednostrani, ne možemo uvek po svaku cenu da jurimo za svojim interesima, jer ćemo biti napadnuti, baš kao što sam danas naveo ovaj primer sa mojom izjavom oko toga da nije bilo solidarnosti na početku pandemije, cela Evropa mi je skočila na vrat,
A danas kada je to Bojko Borisov rekao, to verovatno nigde neće biti ni vest. Samo je ponovio ono što sam rekao. To je na brutalniji način ponovio Viktor Orban. I još rekao da je Evropa u problemu, ako se ne varam, da je Evropa u nevolji. Ali Europe is in trouble, to je rekao. Rekao je da je to i da je Evropa u problemu zbog toga što ne razvija svoju armiju, odnosno svoju... Svoju vojsku, upravo zbog veštačke inteligencije i svega drugog, dakle. Ali i zbog svoje bezbednosti, gde im nedostaje Srbija, dakle. Prosto hoću da kažem da mnogo toga novog je moglo da se čuje i očigledno da će se sve više različiti glasova čuti. Kako se približavamo i kongresu CDU-a, jer sad, da li će to biti gospodin Zoder, ili će to biti gospodin Lašet, ili će to biti gospodin Merc, ili će to biti neko četvrti, to više niko ne zna, ali to je verovatno najvažnija vest na svetu. I sad se svi pripremamo za to šta će da bude i kako će da bude, a pri tome prema Angeli morate pokazujete najveće poštovanje, jer je ona onako sui generis lider evropski, bez sumnje ikakve. Tako da u svoj toj komplikovanoj situaciji mi za Srbiju moramo da pronađemo najbolje mesto, da se u teškoj situaciji regionalnoj za nas borimo da sačuvamo naše nacionalne i državne interese, a da ekonomiju guramo jednako uspešno kao i do sada. Ako je to ikako moguće. Do sada je bilo moguće. Pokušat ćemo da to nastavimo i dalje. Da li će biti moguće u budućnosti, ostaje da se vidi. Bivši predsednik Demokratske stranke Bojan Pajtić, predsedniče, za danas je komentarisao da su vaše poruke pred odlazak u Belu kuću predstava za javnost, zato što, kako kaže, vi ne želite da priznate da je u stvari vaša krivica to što Srbija ima brojne nacionalne poraze, to je da ste za to krivi i da svu odgovornost svaljujete na one koji su tokom 90-ih godina se borili protiv vaše politike, ali on je takođe ovde komentarisao i to da ste u svojoj zemlji silni, a da ste sitni u svetu i da ste snishodljivi prema jednom, kako je rekao, Viktoru Orbanu, a kamoli prema Donaldu Trumpu. Pa kako sve to vidite? Uopšte je poznato da sam ja mali, a da su oni veliki. Kako bih vam rekao, Viktor Orbana doživljavam kao prijatelja naše zemlje, Donalda Trumpa doživljavam kao velikog lidera. Ja sam mali, on je veliki. Uvijek je bio veliki, ali kad je trebalo nešto da se ukrade. A što se tiče veličine, još nijed koga nisam čuo iz sveta da je rekao. Ne postoji taj čovjek iz sveta koji vam je to rekao. Ne postoji taj čovjek koji je sa mnom razgovarao da vam je to rekao. Nijedan od svetskih lidera. Naprotiv. Svi dobro znaju i svi poštuju i Srbiju i mene upravo zbog toga što uvijek u lice kažem sve što mislim. I što sam nekada i mnogo oštriji nego što bi trebalo da budu. Ali ako on to zna bolje, bilo bi dobro da nam objasni kako, pošto se nije sreo ni sa desetim delom lidera sa kojima sam se ja sreo. I svi oni zajedno se nisu sreli ni sa petinom lidera sa kojima sam se ja sreo. Dakle, sam sam razgovarao sa više svetskih lidera nego svi oni u 12 godina svoje vlasti zajedno. Dakle, 5 puta više nego svi oni zajedno. Oni nikada nisu imali sreće da primili da ugoste japanskog premijera. Nikada nisu imali sreće da ugoste u Beogradu kineskog premijera. Videli ga 1 put slučajno, a ja 7 puta. S Putinom sam 18 puta razgovarao, a oni 1 put i to slučajno. Kada su davali niz put zašto. Dakle, kako bih vam rekao, da ne pričamo o indijskom premijeru, da ne pričamo o izraelskim premijerima, predsednicima i o svim drugim ljudima. Angelu Merkel 17 ili 18 puta sreo. A on je jurio po sajmu u Hanoveru da ispadne da ga je ona tamo negde videla iz trećeg reda i ništa više. Govorimo o njegovom lideru, ovaj nikad nije ni na razglednici video. Ali možda oni to bolje znaju od mene. Što se poraza tiče, ja mislim da je poraz Srbije kada imate najgoru ekonomiju u Evropi, kada imate najveći pad. A mislim da je pobeda Srbije kada imate najveći rast. Zato se ja ipak rukovodim time da su pobede bolje od poraza. Morate u politici da naučite da gubite, to je da naučite da izgubite izbore, što sam uvek pokazao da umem i čestitao protivnicima koji su pobeđivali, a oni ne umeju i kada su poraženi, i kada su brutalno poraženi, upravo rezultatima u ekonomiji, nisu u stanju to da priznaju. Kada izgube na izborima ubedljivo, takođe nisu u stanju da priznaju. To ne znaju, to ne umeju. A da pobede, to je nemoguće jer ih neće narod. Tako da, kako god okrenete, neka narod sam vidi kako te stvari izgledaju kada ih uporedite i kada ih stavite jedno pored druge. Evo mogu ja. Ajde, Željko. Dan posle izbora u Crnoj Gori
Kako vi ocenjujete i u kom smeru će sada sve to da ide? I samo da vas pitam, pojavili se neki komentari, Al Jazeera je recimo dala komentar kako se eto plaše da bi Crna Gora mogla da bude neka nova tačka nestabilnosti u regionu na Balkanu. Da li je to prejako ili ne? Ja ne mogu da komentarišem, još nemam ni konačne rezultate, dakle, kao što sam rekao, uveren sam, za mene je važno izbog 2021. godine da se svest srpskog naroda podigla i to je bitno za nas, a sve drugo je na građanima Crne Gore da donose odluke. I čim budu rezultate zvanični, pobednicima će i onima koji budu rekli da su stvorili većinu u Narodnoj skupštini, odnosno parlamentu Crne Gore, čestitati. Očekujem pristojnu, normalnu, dobru saradnju i to je sve. Ali, kako bih vam rekao, ja se nadam i ne verujem u bilo kakvu nestabilnost, ne verujem u bilo kakve sukobe. Uveren sam da će Crna Gora imati snage da sačuva svoj mir. Opasne su izjave i mnogih političara iz Srbije koji misle da je vreme da oni odlučuju o svemu umesto ljudi iz Crne Gore, kao što su neodgovorne i druge izjave, ali takvi smo mi i ne umemo da budemo ozbiljni i odgovorni kada je to potrebno, ali srećom to ne dolazi iz vladajućih krugova i zadovoljan sam, rekao bih, smirenom, razumnom i racionalnom reakcijom koju Srbija pokazuje. Pa Crnoj Gori želim sve najbolje i želim da ima veoma, veoma bliske odnose sa Srbijom, kao što sam to uvijek želao. Mi bližih prosto nemam. Tako da, to je važna poruka, to je za nas važno i mislim da to i ljudi u Crnoj Gori žele da vide najbliže odnose sa Srbijom, bez obzira koje nacije pripadaju, dakle, bez obzira da li su Srbi, Crnogorci, Albanci, Bošnjaci ili bilo što drugo, tako da mislim da je to važno. Ali po napadima iz regiona ja vidim tu histeriju, pošto su oni iz Crne Gore kukali na to kako je Srbija ta koja, čiji mediji govore o stvarima u Crnoj Gori, pa svi mediji od Crne Gore, Hrvatske, Bosne i Hercegovine govore jedino o nama, dakle o Srbiji, o našem državnom rukovodstvu i nije o čemu više. Tako da, neko ne rade svoj posao, mi ćemo svoje, a mir i stabilnost moramo da čuvamo. To je važno. Hvala. Šta očekujete od Vašingtonskog suda i Briselskog susreta? Razgovarali ste sa Merkelom, Majčešom i Pahorom. Kakav je vaš stav po kosovskom pitanju? Pa mi želimo da nastavimo dijalog pod okriljem Brisela, ali idemo u Vašington da razgovaramo o svim važnim ekonomskim temama, dakle, i verujem da je moguće da postignemo dogovore o onim pitanjima koje su označaje i za Srbije i za Albance na Kosovo i Metohiji, koje su označaje i za Beograd i za Prištinu. Naravno, prihvatamo jezik argumenata, ne prihvatamo i nećemo prihvatati jezik ucena, i to je ono što je važno. Danas sam imao dobar razgovor sa Angela Merkel, imao sam odlične razgovore sa našim slovenačkim domaćinima, sa premijerom Janšom, sa predsjednikom Pahorom i njima sam izneo koji su to srpski stavovi. Oni dobro razumeju kakva je situacija u celom regionu i mislim da za jedan racionalan, pragmatičan pristup svim problemima smo dobili podršku od nemačke kancelarke do svih drugih, a sa Mirom Lajčakom sam razgovarao o detaljima. Već 7. se vidimo sa Mirom Lajčakom i posle toga očekujemo intenzifikovanje i dinamizaciju samih pregovora, razgovora, dakle da oni budu što češće u Briselu. Mi razgovora i dijaloga se nikada nismo plašili i time čini mi se pokazalo našu snagu, a ne slabost. Danas ste rekli da je prvi mesec u Evropskoj uniji. Šta očekujete, o čemu ste razgovarali i dogovorili sa slovenačkim premijerom Janšom? Pa imali smo odlične razgovore, imali smo i večeru sinoć, dakle ovde u prelepom Bledu. Dakle, ja sam zahvalan premijeru Janši na tome što je pokazao veliki interes za regionalna pitanja, što je u stanju da mimo onog uobičajenog stvari posmatra i out of the box, kako bih rekao, dakle, van uobičajenih normi i pravila na koje smo svi navikli, a koja do sada nisu pokazala nikakva rešenja. I hvala mu na tome što je želeo da sasluša srpsku stranu i naše argumente. I srećan sam što se time dalje razvija srpsko-slovenačko prijateljstvo. Mi smo razmatrali određene probleme koji su zaista sitni, ili ajde da kažem mali, i te probleme već rešavamo i verujem da sledeći put kada se budemo videli bilo u Ljubljani, bilo u Beogradu, ćemo moći da konstatujemo da smo i te sitnice koje su predstavljale minimalne prepreke uspeli da prevazićemo.
Hvala i sreća na svima. Sve najbolje želim.